Nikosa, grad u Italiji koji je prelep, u kome ima dosta ljudi iz Srbije. Da čujemo kako se vi ovde snalazite i šta u stvari vas ovde zadržava. Šta me zadržava? Tu su mi troje dece, jedno je rođeno tamo i kao vrlo malo, 8 meseci je prvo kad smo ovde doneli, drugo dvoje je rođeno ovde. Lepo nam je. Može lepo da se živi, radi se. Vičenca kao Vičenca, veći, da, gužo, isto malo na periferiji. U jednoj manjoj varužici kojom se mnogo dopada. Kao što je Kučevo i Petrovac. Uvek naši ljudi vole da čuju i da vide kako se vi osjećate, pa šta možemo da im poručimo? Pa možemo da im poručimo da se druže. Da će se lepo osjećati sigurno. Imamo ovih naših udruženja dosta i dosta smo angažovani. I mi i deca, evo 2 meseca već svaki vikend zaredom. A to veže ljude, čuva tradiciju. Mladi sve više vole folklor, vole druženja. Sinoć smo bili na slavi u Vičenci. Crkva je veoma prisutna u svim udruženjima i mi u crkvi. Naredne nedelje slavimo Svetu Trojicu, to je slava naše zajednice, našeg udruženja. Ja sam domaćin, kum, sticajem okolnosti. Opet će to biti jedna lepa fešta u restoranu a la kampanja u Trisinu. Biće sveštenik, ujutro se ide u crkvu, reže se kolač, bude to mnogo naroda. Sve to prelepa priča. To znači da možemo da mislimo, odnosno da im kažemo da ne brinu, da ste vi dobro, da radite i da uspevate ovde da se organizujete. Da, ovde smo se uklopili, nama je lepo. Kao da smo kući, tako reći. Sad je sve više naroda našeg pokupovalo ovde stanove, tako da se i ovde osjećaju na svome. To baš nije nešto što nas oduševljava, ne zato što vam zavidimo, nego zato što očekujemo da se vratite nazad, ali čim kupujete, znači da je ipak malo duže imate nameru da ostanete. Svi smo mi želeli da se vratimo. Pa još uvek valjda. Pa go želimo, naravno. I svi mi imamo tamo kuće i često idemo i volimo da idemo, a dobro je kad se ima i više mogućnosti, kad se lepo živi, bilo ovde ili tamo. Koga ćemo da pozdravimo? Srbiju celu, pogotovo moje rodno mesto, selo Maleševo, kod Golubca, Neresnicu gde sada živim, televiziju Mlava, moje udruženje, Srpsko kulturno udruženje Arzijano i sve ostale koji vole druženja, zabave. A u Kučevu? Kučevo, pa celo Kučevo, pozdravljam celo Kučevo, sve ih volim, tamo sam radio 6 godina u šumarstvu, imam mnogo prijatelja i sve ih pozdravljam. Dobar dan. Dobar dan domaćine. Dobro nam došli. Izvolite, izvolite. Dobro te našli. Jeste uspeli da me nađete? Poštovanje. Evo, izvolite, uđite. Kako ste putovali? Malo je naporno bilo, dosta je dalek put. Niste promašli da su tišli za Švajcarsku, niste, direktno ste došli ovde. Pravo, pravo, kažu. Ovo su daš ono krenuo, teko isto krenuo za Švajcarsku, zasadio sam se u Savi. Nema veze. Nama se ne događa to. Mi znamo gde idemo i znamo ko nas čeka. Odlično, odlično, dobro nam došli, to je bitno. Sada čekamo da krenemo da snimamo. Na samom početku moramo da kažemo da je Vičenca prelep grad i da bi se ona obišla, stvarno je potrebno vreme. Međutim, nama je trebalo vreme da dođemo i kad smo već se odlučili na taj korak, tražili smo prvo mesto gde ćemo da se malo odmorimo i potkrepimo. Rekli su nam svi, pa čak i Italijani, da je panificio pekara nešto gde može da se nađe okrepljenje, gde može čovjek da se lepo osjeća. A još je lepše to što je taj čovjek iz Brežana, što je taj čovjek iz naše kraja, što je čovjek iz Srbije koji ovde jako dobro radi. Buongiorno, ako nisam pogrešio, ili Slađane, dobar dan. Niste pogrešili, dobar dan, po našem, tako, jer je naša prodavnica, naš narod i pokušavamo da ne zaboravimo našu kulturu, naš jezik i sve ostalo što je naše. Zbog toga smo i ovde, da bi održali ono što je naše.
A i da vam kažem samo nešto, uopšte nam nije bilo ovo potrebno da teško nađete, dovoljno samo prozor da otvorite i osetite miris bureka, naše robe i to je rešena priča. To je bolje nego navigator. Tačno tako, upravo ste bili, potvrdili smo to posle onog našeg pitanja gde ćemo da nešto uradimo. Međutim, otkud, Slađane, vi u Italiji? Pa želja za nekim uspehom, kao i svi drugi koji su ovdje došli, znači došli su za nekom boljom zaradom, za nekim boljim opstankom i za bolju budućnost svoje porodice i svojih potomaka. Tako da u principu ovdje sam trenutno sada u Vičenci, a inače kada sam došao pred skoro 30 godina, tu su bili drugačije mesta, Arsero, Skio, Arzignano, Lunigo, i tako, to je tako bila jedno malo radno putovanje, a samim tim i, da kažem, eto, porodični uspeh sa ovom vrstom aktivnosti i eto, mi u principu zadovoljni smo, odnosno to je mušterija potvrdila da su zadovoljni i trudimo se da tako i ostane mišljenje. Italija nije baš mala zemlja, moram samo da pitam, Vičenca ima dosta ovde, oko 5000 koliko sam mogu da saznam, Srba, zašto ste izabrali baš nju? Pa Vičenca je, da kažemo, povoljno mesto zbog toga što mi nudimo naše proizvode, a potrebno je otići tamo gde su naši ljudi, znači da i oni imaju potrebu, jer to je obostrana saradnja, znači dobro je za nas, a dobro je za njih, znači uzajamna saradnja na neki način. Mi nudimo naše proizvode, a oni nude, da kažem, eto tako, nama to zadovoljstvo da posao teče, da posao funkcioniše i na neki način saradnja. Sasvim logično objašnjenje. Slađan Trajlović radi ovde koliko dugo? U Italiji sam inače skoro 30 godina, aktivnost imamo 10 godina. Znači, bavimo se ovim poslom 10 godina. Inače, pre toga sam radio u italijanskim pekarama, radio sam kao pizza majstor i onda smo otvorili naše da radimo za nas i za naš narod, da ih, eto tako, ugostimo lepo i lepo se čekamo, lepo ugostimo i to je to. Iz Brežana ste otišli pre 30 godina. Koga ste ostavili tamo? Pa, trenutno sada, kada sam krenuo, ostali su roditelji. Tako da su povremeno i oni došli ovde i sad smo celokupno ovde, znači sa mojim roditeljima, sa sinom, unucima, odnosno unuk, možda bit će još koji nikad se ne zna, tako da smo mi u principu ovde celokupno sve. Na kraju ću da vas pitam koga ćemo da pozdravimo u Brežanu, ko je ostao, posle ćemo da kažemo još i za ove ostale koje nismo pomenuli, međutim, sad je ono interesantno pitanje, Srbija i odlazak u inostranstvo, zašto ste otišli u inostranstvo i da li imamo nameru da se vratimo nazad? Želja je bila da se dođe, ali sad je još veća želja da se vrati, to znači stoji, tako da se ovde dođe, reši se svi problemi za egzistenciju, opstanak, znači rad, posao, papiri, boravak, a i to ali potajno stoji jedan problem koji želja za povratkom koji je svakim danom sve veći, a kad se otvari, ne zna se, ali to ne zavisi samo od nas. Od nas postoji želja, a druge okolnosti, drugi faktori utiču na to da se kada će ko da se vrati. Mladi su ovde, kako oni razmišljaju o tom povratku i šta planiraju ovde u Italiji? Pa u povratku trenutno razmišljaju samo za vreme praznika, ferija i godišnjih odmora, jer stvarno želje postoji da se ode kući, ali za sada još uvek smo locirani svi ovde. Ne samo moja lična porodica, nego još i druge. Nisu ona vremena koje su kao nekada bila, znači za vreme lire, tako mi zovemo ovde vreme lire, kad je mnogo bolje bilo, ne samo u Italiji, nego uopšte u celoj Evropi, pa možda i u svetu, ali nadamo se da će to vreme da se vrati i tu smo, čekamo ga. Kao što čekamo verne mušterije, tako čekamo i vreme to neko dobro da se vrati. Dobro, da kažemo sad nešto o tome kako uspevate da se organizujete ovde, jer čujemo da je ova zajednica dosta uspešna i da ste lepo organizovani. Odakle ta ideja i kako uspevate da radite i na tome? Pa zajednica je jedna vrlo velika podrška svih nas, znači počevo od individualno od porodica, da ne pričamo za ove privatnike koje rade, jer ta saradnja potpomaže jednim drugima, znači zajednici potpomaže sa njihove tačke gledišta, a i nama potpomaže da jednostavno idemo dalje, uspevamo i
jednom reču to je obostrana saradnja, a i samim tim i zadovoljstvo, jer imati zajednicu ovde koja radi na kulturni program, na udruživanje naroda, na širenje naše kulture, jer tu postoje i škole i ostale druge aktivnosti koje nekada nisu bile, znači samo može za svaku pohvalu i to nam treba. Znači prvo je potreba, a samim tim posle i na neki način zadovoljstvo i provod. I šta ćemo mi ovaj put, odnosno ovih dana, uspeti da baš zabeležimo ovde kada je u pitanju to što vi radite? Pa, kao zajednica, mislim. Kao zajednica. Pa upravo vidjet ćete ovaj program koji je ovde, tako da ako niste poneli opančiće, moćete samo da pratite. Ako ste poneli opančiće, onda moćete da ide, onda možete shvatiti u golu. Program je, da kažem, obostran, ima više zajednica koji učestvuju i jednostavno zajednice su udružene, tako na svim manifestacijama su prisutne zajednice sa različitih teritorija i sa različitim programom, tako da tu mnogo stvari mogu da se vide, znači svaka zajednica ima svoj program, ima šta da pokaže i nikad nije dosadno, odnosno monotono. Imaćemo priliku da ispratimo, ali sad neka bude reklama, mislim da nije, nego je samo potreba da kažemo asortiman kakav je, šta proizvodite ovde i šta možete da nam preporučite? Od ličnih proizvoda, znači sve pekarske proizvode, radimo lično mi, znači ovde, i pored naših proizvoda, počev hleba, peciva, bureka i tako dalje, imamo i asortiman mešovite robe koje se sa područja bivše Jugoslavije sad, znači sve zavisi od želje mušterija. Imamo, znači, faktički zadovoljamo sve potrebe naših ljudi koji požele i ono što nemamo da mogu da im se priušti, tako da je dovoljno samo da se izrazi želja, a mi smo tu da je ispunimo. Pre svega tu su srpski specijaliteti, ili tako, i ono što se proizvodi u Srbiji od brašna kukuruznog sa vodenice potočare. I sa Morave. Pogotovo sa Morave. Zbog vode. Pa da, pogotovo, to je upravo ono sve što ste vi rekli, ovako sažeto i lepo, ali želim mušterijama da i svim drugim ostalim gledalcima i koji budu prilike da prate ovaj program, da se uvere na upravo što sam ja rekao, što ste vi potvrdili, a oni da dođu i isprobaju. Šta je vama i vašoj familiji, pošto ste kompletno ovde, želimo mnogo sreće u radu, naravno da zaradite dovoljno para, ali da nam se vraćate što pre nazad. I na kraju da kažemo ono što sam hteo malo pre, koga ćemo da pozdravimo, sigurno je neko od familije ostao koji voli da vas čuje i voli da vas vidi, eto i na našoj televiziji. U svakom slučaju porodica ovde, ali familija, rođaci, prijatelji su u Brežanu i okolnim mestima koje želim da, znači, pre svega srdečno i ljubazno pozdravim, znači celu familiju, sve rođake, prijatelje koje znamo, koji nas znaju i eto, uskoro vidjet ćemo se lično i da proslavimo, da se družimo na sledećim našim manifestacijama, znači to su svadbe, slavlja, zavetine, slave i tako dalje, koje nekad i umemo, iako smo ovde, ali umemo da priuštimo sebi, da se družimo i da ne zaboravimo te običaje. Pozdrav za Brežane i sve ostale rođake i prijatelje. Hvala ti, Slađane, a s obzirom da si nam priredio i ovako jedan lep doručak, kako sam ja i rekao, mi smo umorni pa smo i gladni, mi ćemo sad malo da probamo i da se uverimo u to što si nam ti rekao, da su specijaliteti pravi oni iz Srbije i da si ti dobar majster. Blagodarimo. Hvala lepo, hvala lepo, da vidimo šta je to na meniju. Ekipa Televizije Mlava, doručkuje. Prijatno. Ime to, živali da vas našli. I na novo godine. Proveli i tako što je dobro, samo tako. Zdravim. Da ćemo, živali. Možete se poslužite. E sad malo na italijanskom. Prego, signore, kome bi pjače? E mi pjače perché il pane mi pjače anche burek, dopo simpatije del signore per servire i clienti. Očigledno sve vam se dopada ovde, ali morat ću na srpskom da pita pa će da vam prevode. Otkud vama, zašto ste se odlučili da kupujete baš ovde u ovoj radnji? Ma, io conosco questo tipo di negozio, vostro della Serbia. Gospodin kaže da mu se sviđa ovaj prodavnica, jer nalazi mnoge robe, proizvode koje je želeo i sad ovde ima na raspolaganju. Imao i druge prodavnice da ide, ali izabrao ovde jer mu se sviđa burek, sir i tako dalje.
To smo primetili. U Italiji, u Vicenci posebno, ima dosta Srba, preko 5000. Šta možete da kažete o njima? Kako su to ljudi? Kako sa njima se zarađujete i družite? Ma, per me si comportano bene, non posso dire niente. Oni kaže da ovaj, ima pozitivno mišljenje, ništa nije čuo nešto posebno, zna ih kao radnike i da svaku pohvalu. Sono brava gente, qua abbiamo un esempio, un lavoratore, lui e suo papà, suo padre, lavorano tutti e due, domenica, sabato. Sì, anche padre, anche figlio. Ecco. Grazie signora. Prego, la ringrazio. Arrivederci. Arrivederci. Arrivederci, mi idemo dalje. Kako bi potvrdili da ovde ne kupuju samo Italijani zato što je dobra hrana, nego i Srbi i vi ste evo iz Poljane, kako sam razumeo. Kako se osjećate ovde u ovoj prvoj radnji? Dače? Vrlo lepo, vrlo smo zadovoljni što imamo ovde naše proizvode, što možemo da kupimo ono što nam se sviđa, da se osjećamo kao od kuće. Dobro, kako se osjećate ovde u Vicenci? Dosta dobro, ja dugo godina živim ovde, tako da ne znam šta da kažem. Šta to znači? Da je toliko dobro da ne nameravate da nam se vratite nazad u okolinu Požarevca? Za sada ne, nadam se u budućnosti. Jeste li ovde sa familijom? Da. Plaćate u dinarima i čime se bavite? Pa bavimo se, ja trenutno radim u restoranu, ali eto, radimo sve. Dobro, kako se Srbi inače snalaze ovde i kako se druže kad je u pitanju i vaša zajednica, a inače sve ovo što se događa u Vicenci? Družimo se dosta dobro, gledamo da organizujemo razna druženja zajedno, kada imamo vremena naravno. Sad kako se snalaze, svi gledamo da se snalazimo na neki način. Kako ko više, kako ko manje, ne znam. Vi ste se snašli očigledno čim i dalje imate nameru da ostanete ovde. Moje ime je Vojkan Živković, ja sam učio agronomiju od sekretarstva, radim neka vrsta hemičara neorganske hemije, fotografija i novinarsko pero je moja ljubav. Jedan sam od osnivača Srpske kulturne zajednice Rzinjano, iz nekih mojih političkih stavova, trenutno nisam član, ali nebitno je, pokrenuo sam pisanu reč ili novine, svojevremeno na tom kulturnom aspektu sam najviše radio. Trenutno i o osnivanju Srpskog udruženja fotoreportera Italije. Inače sam dopisnik novosti večernjih novina, je svojevremeno Reč naroda i jedan od vaših kolega takođe u tom kontekstu sam radio. Znači kultura mi je nešto što volim, a od ovog živim, tako večno ću živjeti sa fotografijom i sa novinarskim perom. Samo sad da čujemo Srpska zajednica i sve ono što se uradilo i što bi trebalo da se uradi ovde po vašem mišljenju. Pa u početku pre par godina postala jedna, sad ima više organizacija koja okuplja naš narod koji dolazi iz Srbije, jer po nekim nezvaničnim podacima u ovom regionu ovde ima nešto preko 50.000. Legalnih, na cijeloj teritoriji Italije neki nezvanični podaci idu preko 100.000. Znamo da jedan samo Beč ima barem najmanje tri puta više, ali igrom slučaja takva je situacija. Dobro je što ima više organizacije, dobro je ovaj sistem okupljanja. Meni lično mesto ne da mire ni ovim ljudima koji rade takođe to isto u dobrom kontekstu na očuvanju srpskog identiteta u svim svojim kontekstima. Kako je ko, zašta, neko to voli da ne znam, pravi pljeskavice, neko to voli da uhvati novinarsko pero, neko to voli fotografski aparat, neko igra folklora, u svakom slučaju neće se izbrisati bez obzira što deca koja su ovde rođena i koje se rađaju, koje znaju perfekt, čak i dijalekt italijanski, neće zaboraviti naš jezik, protiv toga da veliki broj ljudi, kao među kojima moja malenkost pripada njima, da ne dopuštamo da se zaboravi identitet naš i tamo gde smo rođeni mi. Naravno, to prenosimo i njima i nadam se da ćemo uspeti da uspevamo. Optimizam u svakom slučaju. Sve ste mi rekli, nema više razgovora, ali mora na kraju ipak da bude ono neko je ostao tamo u našem kraju, neko kome verovatno možete ovaj put da se obratite i koga treba da pozdravimo. Pa, moj uži deo porodice, moja stari čerka je magistar, moja mlađa čerka je student na Fakultetu političkih nauka, imam sina koji je po 2 godine, tamo su mi moji roditelji, ići ću tamo dok su oni, inače realnost je da ću ostati ovde. I nije trebalo mnogo da šetamo ulicama ovog lepog grada i došli smo do jednog izuzetnog interesantnog naziva koji nas je podsjetio odakle smo noćas došli.
homoljski žar ili la braćerija. Dobar dan. Dobar dan. Prvo, odakle ovakav naziv za jednu ovako finu ćevabžnicu? Pa naziv je potekao baš iz tog našeg kraja, znači la braćerija, pa smo ga preveli u, odnosno homoljski žar, pa smo ga preveli na italijanskom zbog Italijana normalno, la braćerija, što bi značilo u prevodu žar. I baš potiče iz tog našeg lepog kraja, znači nama i dalje srce tamo, a ovdje radimo. Vidim ovdje da evo sad baš imamo i Italijane koji kod vas su redovni gosti, upravo očekujete i gužvu, vreme je ručku. Kako ste zadovoljni sa onim što radite ovdje? Da, vreme je ručku, znači sad su pauze i veoma smo zadovoljni zato što imamo dosta Italijana, imamo dosta Albanaca, Rumuna, Srba naravno, naših Bosanaca iz bivše Jugoslavije, znači sa tih prostora imamo dosta ljudi, ali zadovoljni smo zato što imamo i druge, znači, opcije, Italijane, Rumune, kao što rekao, Albance i tako dalje. I posto smo veoma zadovoljni. Dobro, mi našu današnju priču pre svega posvećujemo srpskoj zajednici ovdje u vašem, u Arzinjanu, tako, da, srpska zajednica Arzinjanu. Šta vi kažete o tome, koliko Srbi u stvari mogu da se i kako se organizuju ovdje? Veoma mi je drago što ove manifestacije postaju sve više i više i više i više. Zašto? Zato što nas je i mnogo i veoma je bitno što nas ima i što smo podigli taj naš glas. Znači, te manifestacije što se rade i što naši ljudi idu i posećuju te manifestacije, ujedno posećuju i naše lokale što se šire iz dana u dan u ovom gradu. Veoma je lepo, jedno pozitivno mišljenje imamo o tome. Ljubiša, vi ste iz Loznice. Došli ste poodavno ovdje, ostavili ste tamo familiju, čini mi se, pa šta kažete o tome, koliko vam je to teško? Pa na početku jeste teško, međutim navikne se čovjek, tako da sad smo već, živimo ovdje, evo. S tim što imamo i ćevape i pljeskavicu ovdje i kupu svadbarski, imamo sve. Ali nemate homolje. Dobro, homolje ne, ali zadržali smo ime homoljski žar, tako da ga imamo, imamo i sve ove slike što vidite, znači i dalje smo tamo, evo, srce. Koga smo ostavili onako tamo, pa bi sad morali da ga pozdravimo, da ga ne preskočimo? Pa ne bi preskočio nikog, znači roditelje, brata, sestre. Roditelji se obično brinu, šta da kažemo, da se brinu ili da se ne brinu? Nikako dok ima jela. Ja kad ih vidim, ja ću da im kažem tek da oni gledaju da dođu što pre ovamo kod tebe, da te malo obiću. Da, jel stižu da te posjeću? Da, posjećuju. Međutim, oni posjećuju više zimi, zato što zimi manje posla u poljoprivredi. Mi smo iz Laznice, inače tamo ima i dosta poljoprivrede, tako da u zimskom periodu oni su uvek ovdje. Moram i vas da pitam, znam da ste se udružili ovdje, da zajednica lepo radi, međutim, da li razmišljate o tome da se vratite u Srbiju? Vrlo rado, međutim, trenutno tu smo. Kad se steknu uslovi? Pa nadam se da će da se steknu ti uslovi. Dobro, šta inače sad možemo da mi, pošto ćemo najvjerojatnije mi da tražimo nešto da ručamo uskoro, šta možemo da vidimo u ponudi kod vas? Znači, u našoj ponudi je sve na roštilju, znači od ćevapa, pljeskavica, domaćih kobasica koje lično ja pravim i raznog mesa, piletine i toga. Ja bi vam preporučio sve. E sad ćemo da te pitamo zašto si nas doveo baš ovdje u homoljski žar. Pa da se osjeti to naše srpsko. Znači, svi specijaliteti koje možete da poželite ovdje su na raspolaganju. A pogotovo kad smo u društvu ovako mi, iz našeg kraja. Naravno, iz Homolja. Da ne bi uvredio nikog, hteo je da kaže da je najbolji roštilj u gradu. Mislim da je to istina. Mogu da potvrdim. Pa dobro, probat ćemo i to. I kako bismo pokazali da smo stvarno dobrodošli u Vičenci, da ovdje vi, naši ljudi, u stvari ljudi iz naših krajeva, Srbi, koji ovdje rade, žive sasvim normalno kao i svi ostali i da su gostoprimljivi,
pre svega, evo, prihvatili smo i vaš poziv za ručak i da kratko popričamo o tome kako vaša porodica uspeva, porodica Stanović uspeva da preživi ovde u ovom delu, odnosno kako živi? Eto vi... Solidno. Šta to znači solidno? Solidno živi. Normalno, da kažem. Nije neki luksus preteran, normalno, jednostavno jedan normalan život vodimo kao i svi ostali ovde. Vi ste došli ovde u Italiju da radite i zaradite? Da. A ne da trošite pare i da rasipate, ili tako? Pa dobro, nije baš da samo zaradimo, jer ceo život samo da bi zaradili i skupili, ne, nego da živimo neki normalan život, da bi imali za normalan život. To smo volili da čujemo. Vi radite gde? U fonderiji, livnica. To je neka livnica, da. Nije posao lak? Nije lak. Kako uspevate da sve to završite ovde i da opet, eto, i kod kuće podmirite još tri muškarca? Pa nekako smo navikla. Znači imam svoje radno vreme od 6 do 2 i onda popodne sam kući ili radim prepodne. Kući sam prepodne, radim popodne i tako, ali postiže se sve. A ko dobrom vas, voljom. Sigurno moraju da vas slušaju, inače... Slušaju me svi. A ko vas od njih najviše sluša? Muž. Ja sam mislio da je ovaj ovde između vas ovaj najmlađi, ali dobro, čuo sam da je on najbolji. On me sluša kao dete, dobar je, sluša, nemamo problema nikakvih, ali za pomoć u kući muž mi je prvi koji mi pomaže i radi sam. Radiša je, čuli smo, vredan čovjek, dobar čovjek, poznat je ovako i priznat na poslu, s njim smo već pričali, nažalost sad nije sa nama tu, ali dobro, mora neko i da radi dok mora. Mi sedimo da, tako. Da. Dobro, sad ćemo da vidimo što kaže ovaj najmlađi, pa ćemo posle da idemo dalje. Kažu da igra dobro folklor, da je dobar učenik i da ima nameru i da se vrati u Srbiju. U koji si razred? Četvrti sad. Četvrti. Sad sam završio. I kako ti ide? Škola? Dobro. Italijanski govoriš? Da. A jel srpski nisi zaboravio? Nisam. Jel znaš i vlaški malo? Malo znam. Dobro, znači ne smeš to da zaboraviš, ili tako? Čuo sam da si poznat najviše po tome, bar mi tako pričaju, što si odličan igrač u folkloru. Da. Stižeš i to da radiš? Da. Kako si to zavolao? Pa, počeo sam pre 5 godina da probam tamo i zavolao sam. To je tradicija našeg naroda, ali tako? Da. I ti to voliš? Da. A kako ti u školi? Dobro. Uglavnom dobro. Jel imaš drugare ovde, Italijane? Ima. E, kaži ti meni ovako sad, šta nameravaš ti da uradiš kad malo porasteš, kad budeš malo veći? Da se vratiš u Srbiju, da tamo nešto započneš, da nastaviš da živiš ili planiraš nešto drugo? Ne znam. Nisi razmišljao tamo? Ne znam. Ali ti se dopada u Srbiji i da... Pa znači, ipak bi ti volao da se, samo ako se steknu uslovi, da se vratiš tamo. Ću da se potrudimo to i mi i svi ostali da tako bude. Mirko, da li sam ja u pravu? Da. Zna se na kome ostaje sve posle tate, da. Ko sve mora da nosi. Kako inače ti se osjećaš ovde? Dobro, dobro. Upravo si stigao s posla, vidim da... Da, malo prehajde do dva. I kako ti sve izgleda? Dobro, dobro. Meni, znači, evo, živimo normalno, sad što imamo društva što se tiče naših, imamo drugare još i škole, Italijani. Rođen si 93. godine gde? Da, u Majnatok, u Srbiji. U Srbiji. I taj kraj, je li ti ostao ovako u, da. U duši? Da, svako dobro drastu. Jel voliš da odeš tamo da se vratiš? Da, svakako. Idem, trudim se barem 3-4 puta godišnje da idem, tamo i eto. Jel imaš drugare tamo još koji su... Da. Jel se javljaju, jesu kontaktirate? Da, kontaktiramo drugove, familiju i tamo kad smo tamo, nađem i ostali što su negdje. Lepo se provodite, tako? Da, bom mi da. Dobro. Na poslu je teško? Pa nije baš. Znači, znaš, imao sam srećno, sam dobar posao. I, eto, dosta dobro sam i s kolegama, sa svima. Puste me na odmor kad da tražim ili šta god. Jezik ti ne smeta? Naučio si jezik? Da, jezik da. Na brzinu, kao mali i tako da znam. To je bilo potrebno da se vrati. Da. Dobro, mi ćemo da vam zahvalimo i na ovom ručku što je, eto, za nas pripremljen.
Želimo vas što pre u Petrovcu da vas ugostimo i da vam vratimo to gostoprimstvo. Mi smo oduševljeni s onim što ste vi nas ovako dočekali i što ste nam priredili. Hvala vam najveće. I prelepi, ali mogu da kažem najlepši pogled na Vičenicu pruža se upravo sa ovog objekta, Kastelo, odnosno Julijin zamak. Odavde može da se pogleda kompletna okolina i to i kad je loše vreme. Kažu da je Julija bila ovde, a odmah iza mene, tamo gde je Romeov zamak, bio je Romeo i oni su se posmatrali. Istorija i priča sledi, a vi sad uživajte u kadrovima koje možemo da vam pokažemo odavde sa ovog mesta. I kako bismo pokazali koliko srpska zajednica u Arzinjano ima ljudi koji hoće da pomognu sve ovo što se događa, došli smo i do jedne firme, transportne firme, koja se bavi transportom svega ovoga što može ovde da se uradi, što se radi, Jovana, Pavle i Jelena. Firma koja posluje ovdje u okviru još jednog jačeg preduzeća, čini mi se da se zove Pregis, i koja ima dosta rezultata. Međutim, poslovi kao poslovi čini mi se da idu normalno. Interesuje me prvo koliko to vama, odnosno nama Srbima, pomaže ovde da se družimo i pomognemo kada su situacije ovakve kakve danas jesu. Evo ovako, JPJ Transporti ima 43 saradnika, od toga 60% je sa naših teritorija, iz bivše Jugoslavije. Imamo ljude iz Srbije, iz Bosne, iz Makedonije. Radimo ovde od 94. godine, smo u Italiji, od 98. radimo samostalno. Bavimo se prevozom za grupu Pregis, koja je nacionalna firma, bavi se distribucijom hrane za pizzerije, strane, barove, radničke menze. Sarađujemo ekskluzivno sa njima. U zadnje vreme počeli smo da sarađujemo i sa Srbijom. Bavimo se prevozom robe iz Italije na svim zahtjevnim temperaturama, od minusne temperature, plusne temperature, ambijentalne temperature u istom vozilu. Ovde naša zajednica je dosta velika, ima dosta naših društava, sarađujemo sa svima. Da bi nastavili, podržali ljude koji se trude da održe našu tradiciju, da predstave italijanskom narodu našu tradiciju, trudimo se na bilo koji način kad smo u mogućnosti da im pomognemo. Sve ste ovo prelepo rekli. Ono što možda treba da kažemo sad, šta vas vezuje za Srbiju i koliko imate vremena da se posvetite i onima koji su ostali tamo? Srbija je naša otadžbina, sve nas vezuje za Srbiju. Mi smo ovde trenutno, iako je više od 22 godine, sam ovde, Srbija je naša otadžbina i najverovatnije ćemo se vratiti tamo. Jovana i Jelena, to su vaše ćerkice, tako se i firma zove, nosi njihova imena. Kako planiraju u stvari budućnost? Da li u Srbiji ima perspektive? Ko hoće da radi, ima perspektive na bilo kom mestu na ovoj zemaljskoj kugli. Dovoljno je imati jasne ideje ko šta želi u životu i naći će samog sebe.
Vama su sigurno ostali neki koje bi možda trebali da pomenemo, da pozdravimo ovaj put, pošto će ovo imati prilike da gledaju, pa evo prilike da to kažemo. Pozdraviću sve prijatelje, sve ljude, sve građane Srbije. Odlično, saradnici ovdje pored vas. Pored mene, s leve strane je moj brat Vojislav, s kojim zajedno radimo. Ja držim filijalu u Veroni, on drži filijalu u Milanu. Ovdje je Siniša Stepanović, naš najstariji saradnik, sarađujemo 16 godina. Tu je Obradović Borko, isto iz vašeg kraja. Ja bih dao priliku i njima da se oni predstave. Iz naših krajeva, ljudi. Vojislave, brat, naravno da pomaže. Pa, brat kao stari brat, od uvijek smo imali svi oslonac na njega, kreirao je ovu firmu koja je pre svega kreirana na jednom prijateljstvu i drugarstvu, tako da ljudi sa naših prostora, čak i Italijani, su shvatili njegovu ideju i podržali su je, tako da mi više ovdje se družimo nego što radimo. Znači, smatram da je to jedan lepa zamisao. Izvanredna priča. Interesuje me koliko Italijani gledaju na ovo što vi uspevate da se družite, u stvari kako gledaju na to i koliko oni prilaze vama da se druže zajedno sa vama? Pa, s obzirom da smo mi kod njih na njihovoj teritoriji, mi smo uspjeli da ne izgubimo taj naš mentalitet tog prijateljstva, to je ono što nas krasi. Tako da smo mi njima vremenom pokazivali. U prvo vreme su bili malo čudni i odbini, nisu shvatili zašto mi toliko smo vezani jedni za druge, ali su nas prihvatili. Jako dobro, naravno, i lepo rečeno. Vi ste ovdje, naravno, kao drugar pre svega. Koliko cenite ovaj trud koji oni ulažu zajedno sa vama, naravno, da se sve ovo ostvari? Pa, dosta dobro cenim. Radimo više od 15 godina, sarađujemo dobro, znači snalazimo se, poslujemo dobro. Vi ste iz Neresnice, ste skoro bili tamo? Pre 6 mjeseci bio sam u Neresnici, tako. Šta ćemo da im poručimo? Pa pozdravljam sve dole i srdačan pozdrav, tako. Da, i da nas očekuju stvari, da se vratimo tamo i da pomognemo i taj kraj da se unapredi. Da se unapredi, da razvijemo i naš kraj dole. A vi ste? Ja sam iz Požarevca rodom, inače živim u Malom Crniću. Inače ovdje se bavite poslom prevoznika? Kao prevoznik, kao vozač, već nekih 10 godina sam ovdje s nekim manjim prekidom, tako da za sada je sve ok, idemo dalje. Koliko je Pavlova ideja da se eto okupite i da naši ljudi u stvari zajedno pokušavaju da zarade neki dinar na kraju krajeva da bismo mogli da napredamo i mi na neki način? Ne znam što da vam kažem, normalno je, radi se, zarađuje se sasvim solidno, niko se ne žali, zato smo toliko dugo i ovdje. Sve u svemu, sve funkcioniše kako treba. Znači da mu ideja je dobra i da u stvari to tako i treba da se radi. Pavle, mi smo poručili ljudima da ih pozdravljamo sve u Srbiji tamo. Međutim, kako ujediniti sve ove naše Srbe koji su ovdje na radu u inostranstvu, u Italiji pre svega? To je mnogo, mnogo teško pitanje. Kako ih ujediniti? Ne pričamo o politici, nego ovako, na zajedničkim tim, na nastojanju da pokušaju da ne zaboravljaju svoj kraj. Ljudi su ovdje dosta ujedinjeni. Postoji dosta naših organizacija, postoji naša crkva koja je ponikla iz pepela, koja je okuplja preko 1000, ima preko 1000 parohijana. Postoji ono što ja znam, 7-8 zajednica, folklornih zajednica, društvenih zajednica, postoji naša škola gdje imamo preko 300 učenika. Ovo je zemlja sa najmlađom imigracijom, ovdje su ljudi od 90. godina i za ovih 25 godina, 6 godina učinjeno je mnogo više nego u drugim zemljama. Recimo, Trst je naša stara prestonica, mnogo je manje zastupljena i škola i religija nego što je urađeno u Vičenci. Non stop se raste, udruženja se trude da predstave našu državu u Italiji i trude se da pokažu, da predstave sami sebe u Srbiji. Dosta su složne organizacije, ima dosta manifestacija, pogotovo sad u letnjem periodu, svakog vikenda ima poneka manifestacija.
Divno je to, ali još jedno pitanje ovako za kraj, pa možete svi zajedno da mi kažete šta mislite o tome, da li treba da radimo na tome da se mladi upućuju na to da se ipak vrate u svoj zavičaj, da i pokušamo i tamo nešto da uradimo, da se sve popravi, da liči i tamo na ovaj deo Arzinjana, Vičence u kome se nalazimo. Pa mladi odabraće sami svoj put. Normalno da svakoga vuče da se vrati kući. Ima tamo perspektive, treba samo dobre volje. Razumem vas, ne zavisi samo od vas i od nas, nego od mnogo drugih faktora. Ništa, hvala vam. Mogu ja da kažem, samo smatram da baš ti mladi koji su odrasli ovde su jedna snaga za našu zemlju. Samo smatram da država treba malo više da učini za tu decu, da ih malo više podstakne, da imaju volje da se vrate. Mi kao roditelji činimo što možemo. Mislim da je ova poruka izvanredna i da na kraju krajeva vidjet ćemo i kroz ovo druženje, kroz ovu igru i pesmu koja sledi, da oni to mogu i da imaju snage da verovatno sve to i urade do kraja. Hvala vam, momci. Hvala. Pozdravim. Buongiorno, buongiorno. Vado, farmi parcheggio. Sì. Baco Sasha. Bacio Sasha. Grande ragazzo che 25 anni fa ha chiesto aiuto in Italia. Dove ha trascorso con noi questi 25 anni. E oggi per noi è una persona molto importante. E ha capito lo scopo di gruppo. E da allora fino ad oggi insieme stiamo lottando per obiettivi molto importanti. Complimenti a Bacio Sasha. Grazie. Pozdrav za Bacio Sasha. Signor Patrizio Gekeli. Responsabile acquisti Pregis S.P.A. Odgovoran čovjek za kupovinu u Pregisu S.P.A. Mnogo nam vremena trebalo danas da mi sve obiđemo one ljude koji su hteli ovaj put da budu sa nama sa ciljem da nam pričaju kako to funkcioniše srpska zajednica. Evo sad ću da vam predstavim oca i ćerku koji se bave jednim lepim poslom, trgovinom naravno, to nije mnogo teško, čini mi se nije ni kod nas i tamo je aktualno, ali funkcioniše ovde. I vi se zovete? Ja sam Dejan Mitić. Iz Bora. Iz Bora rodom, a živim Donji Milanovac. A vi ste ćerka? Kristina Mitić, ja sam iz Milanovca. Kristina, prvo ću sa vama ovako da porazgovaram na temu ovoga što se danas događa, odnosno ovih dana događa ovde u Vičenci. To je jedno udruženje, sloga, neko druženje Srba koje stvarno treba da se drži. Šta vi mislite o tome? Po meni je to prelepo što ima srpska udruženja ovde u Italiji. Srpska zajednica Arzinjano. Koliko mladih ima tu? Pa ima ih dosta, stvarno. U Arzinjanu, da. Da. Igraju folklor, prave zabave i tako to. To je zanimljivo. Dobro. Koliko dugo ste vi ovde u Italiji? 16 godina. Rođeni ste ovde ili ne? Ne. Ja imam skoro 21 godina. To sad pitan zbog ovoga. Mlado izgledate svejedno. Hvala li tako? Šta mislite o tome, naš kraj i mesto dakle ste došli? Da li može bez vas? Kako? Bez mladih. U Milanovcu ili ovde? U Srbiji. Pa može. Mislim da može. A mi mislimo da ne može. Mi mislimo da ne može i da morate da se vratite nazad, da polako još malo radite da se vratite nazad. Da li se slažete? Tata, ja hoću sa tatom. Ali po meni je bolje ovde. Mislim, meni je lepše u Italiji. Da, bolje zato što tamo nema, to je verovatno razlog što su mnogi mladi otišli, odnosno došli u Italiju. Pa možda i zato što od malena sam ovde, pa navikla sam se Italijanima, navikla sam na ovu kulturu i tako to, a u Srbiji drugačije mi je. Lepo mi je, na primjer, da idem na letovanje ovako, drugačije. Kakvi su tvoji planovi inače, kad je u pitanju budućnost i Srbije? Neki dobar posao, dobre pare, tako to. U Srbiji ili Italiji? U Italiji.
Ne znam šta više da kažem, mislim da ste za sve krivi vi. Verovatno jeste. Pa dobro, deca su odrasla ovde i oni to sada drugačije gledaju kad su im svi drugari ovde, druže se i sa Italijanima, druže se sa našima, gledaju da očuvaju kulturu koliko to može, gledaju da poštuju naše običaje, igre i folklore i tako to, ali odrasli su ovde i da, imaju ovde dosta tih dešavanja kao, na primjer, ovo što se dešava sad u Arzinjanu, to su dosta drugih naših udruženja i koje stalno prave te događaje, te fešte i ljudi ovde isto osjećaju se... Kao da su u Srbiji. Kao da su u Srbiji, da, već to je sve. A kako se mi u Srbiji osjećamo kod vas, nema tamo? Pa mi gledamo koliko možemo da odemo, da pomognemo, da proširimo našu kulturu, nije to samo... koliko možemo, pomožemo tamo našima, šaljemo novce i tako, to je, gledamo evo ovde, na primjer, kako da prodajemo tu našu robu, da je isto naša privreda širi i to je cilj uopšte. To sam video, prelepo je upravo to što radite i vidim da i sa Italijanima ste dobri i Srbije ovdje su uglavnom kod vas okupljaju se zajedno sa svi, međutim, šta kažu vaši? Kakva ste im vi nada, šta da pričamo njima, odnosno kako ćemo da ih pozdravimo? Pa, nadamo se da će da bude bolje dole kod nas. Mi, pogotovo stari koji smo tamo odrasli, mi bi se najradije vratili nazad kad bi bile neke šanse da se može nešto investira ili nešto da se tamo, da se napravi neki plan, da se to možemo vratimo jednog dana. Međutim, drže nas posle deca, unuci i tako ovde, pa smo podeljeni na pola. Ne znamo kako da udovoljimo. I njima i svoj duši i tako, ne znamo, i ovamo bi i onamo bi, i to je naš problem. Ti si još uvijek mlada, jesi udata? Ne. Ovdje imam i Srbina jako lepih, naravno, ali tamo u Srbiji ima još lepših. Da li bi ti bio dobar razlog da se vratiš nazad? Imam ja dečka iz Srbije, ali ovde živi. Ali ovde živi, a pa dobro, ja sam zato i pitao. Dobro, verovatno ćete i sami da se dogovorite, pa možda neki put i odlučite se ako neko vreme bude bolje da dođete tamo. A moguće, nikad se ne zna. Baš tako. Koga biste vi pozdravili u Srbiji? Babu, dedu, porodicu. Oni će da vas gledaju. Vi ćete da mi kažete šta? Pa da, normalno će da vas gledaju. Ćao, babu, volim te puno i tebe, dedu. Bravo. I vi pozdravite nekoga i poručite mladima ipak nešto što ste vi napravili kao grešku da to ne ponavljaju. Pa mogu da poručim mladima da probaju da uspeju tamo. Najlepše je kad si kod svoji na svome, koliko mogu neka izdrže. Nije ni ovde isto zlato, ovde mnogo treba se radi. Kad bi se radilo toliko dole i tamo bi bilo bolje sigurno. Ovde se para ne beru, ovde se isto teško zarađuju, sve teže i teže u inostranstvu. Ako mogu dole da ostanu i da steknu svoje, da budu svoji na svome, to bi bilo nešto najlepše kad bi moglo tako da bude. Ja vam se zahvaljujem što ste pristali da razgovaramo na tu temu, što ste mi rekli puno lepih stvari. A nama, poštovani gledalci, ostaje da se nadamo da će ovako lepi ljudi, počeli i sa njom, pre svega mladi ljudi, ostati kod nas, odnosno razmišljati o tome da se bar vrate i da tamo ponovo počnemo da živimo normalno. Pa nikad se ne zna. Hvala vam još jednom. Hvala vama. E, mi prenderesi, koje su me favore? Svi su si četvrte i vaše. E, pozvam mi consigli. Ok, allora qui, Sandra. Si, si tu. Ok. 5 euro, 10 euro. Stavo da ridati, da ti pomagati. Sorry. Moram da napravim i ovu priču. U mnogim prodavnicama i na mnogim mestima koje smo posetili ovaj put, video sam da su Italijani tu, da se druže sa njima, da su dobri prijatelji i da sa njima stvarno može da se razgovara o tome kakav odnos oni imaju ovde sa ljudima koji su došli iz Srbije, pogotovo iz našeg kraja. Vi ste ovde kod svojih prijatelja. Koliko vam to u stvari znači? Šta to znači? Mi piace molto venire qua perché posso trovare dei prodotti che in Italia non posso trovare e quindi ho una varia scelta su prodotti particolari. Rekla je da mnogo joj se sviđa da dolazi ovde zato što ima razne vrste od
proizvoda? Da, od proizvoda što može da kupi, da nađe. Što zna, pošto njeni roditelji isto, oni su stalno išli u Hrvatsku i tako to, i onda zna dosta proizvode ona. Dobro, ovi ljudi iz Srbije koji su kod vas, ovi vaši prijatelji, kakvi su to ljudi? Kakva je ovo drugarica sa vama? Je li je dobra? Ah, certo, è veramente una brava amica, mi trovo bene, solo siete molto ospitali, mi trovo molto bene. Adesso molto... Io, tanto, bolje pričaš ti se... Gostoljubljivi. I prijatni ljudi, rekla. Razumeli smo, da, da, razumeli smo jedan deo. I zbog toga ste upravo sa njima stalno. E per questo sei spesso... Ah, certo, vengo spesso qua e sto spesso con lei e altri amici serbi. Da stalno dolazi ovde zato što da bude sa mnom i dolaze isto neke osobe sa kojim da se druže. Da li vi volite da ona ostane ovde ili da se vrati u Srbiju? Se tu vorresti che io me ne tornassi in Serbia? No, assolutamente no, però magari potrei venire io in Serbia per qualche vacanza. Neću ovo da se prevodi. Čuli ste sve. I više nismo dobre volje. Hvala vam. Rekla je da bi, ali rekla je da bi otišla u Srbiju, da vidi kakva je. Ali samo da bi otišla i da te vrati ponovo u Italiju. Da, baš to. E pa baš to, nije to. Hvala vam lepo, hvala vam lepo na ovom razgovoru. Majstore, cosa? Prego, piacere di con. Ah, grazie anche a lei. Piacere. Evo ovako ću da kažem, buongiorno amici. Buongiorno. Mora dobar dan pre Srbi, kako ste, šta radite? Tako je. Recite mi kako ste danas ovde? Pa evo, s posla navratio. Uglavnom, stalno navraćam. Vidim da se družite, pa sam zato došao ovde do vas. Pričite malo bliže da možemo da porazgovaramo. Vidim da se družite, pa sam baš... Mora da se vidimo malo više. Trebalo bi da se vidimo malo više. Vidim da se družite ovde u Vičenci, Arzinanjo ima jako lep taj vaš... neku organizaciju, kako da je, Savez, kako već se već zove. Da li ste zadovoljni sa tim što ste organizovali ovde? Pa u zadnje vreme da ti kažem da smo prezadovoljni, zato što ranije, do pre dve godine skoro ništa nije bilo ovde, pa su počela dešavanja da se ovde mnogo više organizujemo i da se srećemo češće i da se viđemo. Dobro, šta vam to pomaže? Evo, rekli ste zahvaljujući Dekiju i neko je verovatno kriv što je to tako. Smirujeni živce, ništa drugo. Tako? Da. I olakšava život. Olakšava život? Da. Lepo nam je kad se stavimo ovako, popričamo svaki svoje jade iz jadi i onda idemo dalje. Šta vi mislite o tome? Isto što je on kaže. Isto što je on. Dobro, a kako bi bilo da se nekako organizujemo pa da, naravno, da ne bežimo odavde iz Vičenci, iz Italije, ali da malo unapredimo i naš kraj, da pokušamo malo da se bar mladi vraćaju u Srbiju? To ja ne znam sad, ne znam šta da kažem na tome. Da se naši mladi vraćaju dole, treba li da se kod nas omogući neki malo bolji život. Baš tako. Da se malo plate podignu i posao da bude, svako bi se vratio, ja bi se prvi vratio. Posle 30 godina Italije, ja bi se prvi vratio dole. Mnogo lepa priča, naravno, verovatno i vi niste tako. Svakako, svakako. Ja nikad nisam ni razmišljao o inostranstvu, ali... Desilo se tako da mora da bude. Naravno, ja sam došao... Odakle ste vi došli? Ja sam došao tamo iz opštine Majdanpek, Jasikovo. Dobro, a vi? Opštine Majdanpek, Debeli Lug. Isto Majdanpek. Donji Milanovac, Majdanpek, isto. Svi smo iz tog, iz naše kraje, iz naše kraje. Mi smo ovaj put došli kod vas, nadam se da ćete uskoro vi da dođete kod nas onako malo u većem broju, pa da razgovaramo o tome kako da ostanete ili bar mlade da vratite nazad. Svakako. Nema problema, za to znači... Hoćemo doći. Doćemo i da se... Doćemo sigurno. Ne bi bilo loše, imamo mi ovde naše kulturno društvo, umetničko društvo, imamo naše folklore. Upravo to je. Da bi mogli da dođemo i da... I kod nas da počinimo. Da, vidite vi šta smo mi ovde organizovali, šta smo naučili i tako to. Ja, meni je drago što sam ja ovde sa njima. Danas, cijeli dan, noća smo radili, putovali, nismo spavali, evo još uvek radimo i jako lepo se osjećamo. I slušajući njih i gledajući ove mlade koji su ovde, verujte mi da ja pomišljam, ne bi bilo loše da ostanemo i mi ovde.
Pa više mladih ima ovdje nego u Srbiji, sigurno, trebalo bi da ostanete. Ali tu poruku neću da poručim ostalima, zato što je naš cilj, nećemo da isključimo kameru, naš cilj je ipak da pokažemo kakva je situacija i zašto ste vi ovdje, ali da ipak treba da i Srbiju i taj kraj, taj naš prelep kraj, održimo i sačuvamo. Mada pokoljenja treba održati i sačuvati. Ljudi, hvala vam najlepše, neću na italijanskom da vam kažem, mada znam po nešto ništa. Vidimo se u Srbiji. Sve najbolje. Checking a new hit, get up. First shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby. Sweat again, no, no, y'all can't copy. Prilike da konačno mi zaokružimo našu današnju priču. Zašto smo sve bili kod ovih naših ljudi, zašto smo ih obilazili, šta smo sa njima pričali, pa evo zaključite sami pre svega zašto smo pričali. Ilić Živomir je glavni organizator svega ovoga što se događa sutra ovde u Arzinjanu, odnosno u Vičenci, ali to je deo, kako se zove ovaj... Region Veneta. Ali sve je isto, prelepo. Prelepo, samo to mogu da kažem, ništa drugo nije ni potrebno da se kaže. Prelepi su i ljudi koji ovo organizuju i s obzirom da smo mi skoro sve obišli i vidjeli sve što se događa i sad gledamo ovdje nešto što je završnica. Šta se u stvari sad radi ovdje i šta očekujemo sutra? Pa vidite kako, hvala vama i dobrodošli. I zahvalio bi se pre svega upravnom odboru, zahvalio bi se članovima Srpske kulturne zajednice, pa ne ni samo članovima, svima onima koji su danas i ne samo danas, stoje tu pripreme nekoliko dana unazad, pa čak i nekoliko meseci. I zahvalio bi se i ovoj deci ovde, i ovo je cilj, ako bismo na neki način zaokružili ovaj današnji dan, to je to da vidite ovaj mlad narod kako se druži. To je to da su nam u goste došli, da je nam je došlo kulturno-umetničko društvo iz Čelinca sa druge strane Drine i eto, potičemo iz zemlje Srbije i danas i sutra delit ćemo, bit će ovo zajednički naš prostor, bit će ovo naša Srbija. Nama dolazi gosti iz Beča, pa onda sva udruženja odavde, iz Kija, iz Vičence, iz Valdanja, i svi mi bit ćemo, čuvat ćemo obraz Srbije, čuvat ćemo našu tradiciju,
prenosit ćemo to na svoju decu, jer to je to što imamo, to je to što čuvamo i to je to što želimo da pokažemo i meštanima ovde u ovom gradiću. Srpska zajednica Arzinjano upravo radi na očuvanju tradicije srpskog naroda, običaja naših i svega onoga što ste poneli iz naših krajeva. Kako uspevate u tome svih ovih godina? Jer vidite kako, mi smo generacija koja je došla i to nosi sa sobom iz Srbije. Problem je za onu decu koja se ovde rađaju i to je cilj da oni to upoznaju. I vidjet ćete tamo u ovoj prelepoj vili, u ovom prelepom zdanju, sutra dan i Predilje i Pletilje, pa to ne da ne znaju deca. Već to vidjet ćete prvi put, susreće se i te... ti neki 30-godišnjaci i ta generacija, i za njih je to jedna novina i ova manifestacija je posebna. Znači, ovu manifestaciju radi Srpska kulturna zajednica Arzinjano i ona je, ona ima dušu i zbog toga je jako primamljiva i za državljane Republike Italije. Stari zanati, stari običaj i sve ono što, kažem, smo poneli iz Srbije, koliko mladima su prijemčivi i da li mogu na neki način da ih odvrate od namere da ostanu ovde? Postoje stari zanati, postoji ta telefonija i to mi je mnogo, mnogo bliže. Jer dolaziti u tu situaciju gde nedostaje i ta komunikacija, jer deca između sebe tim porukama i telefonima, jednostavno deci fali komunikacija. Propust je, ali potrudit ćemo se, ako da Bog, sledeće godine da ovde bude izloženo baš ti stari zanati, to što ste pomenuli. To smo planirali sledeće godine, nismo uradili, planirali smo i ove godine, nismo uradili i to nam je jedan minus. I tu ne krivimo nikoga, to je naša krivica. Imali smo vremena, nismo dovoljno to ozbiljno shvatili i to je nešto što je izostalo. Pa čak sam mislio pre nedelju dana da pozovem i vas da vidimo da li može da nam pripremite neki materijal, možda je vodenice potočare, jer mi imamo sutra dan kačamak sa vodenice, a ne znaju kako izgleda vodenica. I to je pre svega, ja ne želim da krivim nikog drugog, to je i moja greška, jer nije bilo, možda sam mogao da se potrudim ili jednostavno da mi to malo više bude na umu i da vas pozovem da nam pripremite. Dobra ideja, imali smo to, mogli smo stvarno da vrlo jako lako i lepo realizujemo, nego dobro, nema veze. Vidim da su mnogi uključeni, da tu nemate nikakav problem i mi smo danas ovde na završnici upravo večeras, noćas, priprema koji će da obezbedi da sutra bude sve da funkcioniše sve kako treba. Nadamo se. To je želje. Ne sumnjate nikad u to. Ma to je želje. Pa vidite kako, lepe misli mora da postoje. Najavljuju kišu, to nije naše. Neka je... Kiša neka pada. Neka je potrebno. Mi ćemo da igramo. Potrebno je i to, da. Ono što je, kažem, prvi put se srećemo sa tom nekom regulativom, gde su nam dosta ovde to malo uveli taj neki, te neke zakone, jer prošle godine ovo je bila najposećenija manifestacija, tu je prošlo negde 1200 ljudi i vidite kako, za razliku od nas Srba, gde mi busamo se u grude i onda i psujemo i sve i na kraju damo sve, oni su drugačiji, oni to rade na jedan dosta fin način, oni tapšu po ramenu, ali vas zakonom dosta skrešu. Može ovako, ne može ono. Da, mi vam dajemo, ali zakoni ne daju. I to je taj problem, mi se sa tim srećemo od pre dva dana, jer mi smo skroz drugačije, razmišljali smo da bude to dosta veća manifestacija, da mora da ispoštujemo zakon. Vreme se brzo okreće i poštovani gledalci, mi ovako stigli smo sa čovekom, da razgovaramo sa čovekom koji je za sve kriv, koji nas je u stvari i dovukao ovde da zabeležimo sve ovo što će se događa, što se događalo danas i što se događa sutra. Imate veliku našu podršku i nećemo više da vas ometamo u ovome što se noće završava. Da se vidimo ujutru i da završimo kako treba, kao i uvek. Hvala vam i znate ko je krivac. Krivac je ovaj dobar narod i za njih treba da se borimo. Nadamo se da će to da se nastavi i naredni godin. Hvala vam.